Dragi prijatelji, evo dobio sam ekskluzivne informacije koje želim da podelim sa vama, da znate šta nam se sprema. Kao što znate, živimo na planeti koja se zove planeta Zemlja, iako bi trebalo da se zove planeta majmuna, jer su ljudi napravili majmune. I ako nećete da budete majmun, znači dobrovoljno, ako nećete da prihvatite da budete majmun, onda ste u problemu. Ja sam mislio da neke stvari koje se rade na zapadu neće doći kod nas tako brzo, međutim, dolaze, pa evo da vas obavestim šta se radi i šta vam se sprema i šta nam se sprema. Dakle, da budete informisani. Dobio sam pismo od jedne medicinske sestre koja radi na psihijatriji i to što se tamo radi je vrlo bitno za nas, da budemo informisani, da znate šta nam se sprema. Evo, pročitat ću vam pismo, da čujete šta kaže ova medicinska sestra sa psihijatrije. Evo, tekst pisma je sledeći. Pozdrav Miroljube. Sve je kao što kažeš, vezano za psihijatriju. Sve se zasniva na održavanju lažnog mira. Ovi što imaju halucinacije i što su razvaljeni, drže se nakljukani lekovima. Znači, nakljukani lekovima. Kljukanje. To je jedan glagol, kljukati, koji se koristi u medicini. A ukoliko krene da se ponaša problematično, taj što je razvaljen, samo mu se daju injekcije i vežemo ih. Time i oni sebe drže u redu, jer znaju da će im doktor dati lek. Po znacima navoda lek. Što se tiče lekova, znam da nisu zdravi, ali opet, što ti kažeš, radim u sistemu, moram da ćutim i da im pakujem to đubre i da ih teram da piju. Ako vidim da je neko od pacijenata ok, gledamo da izađemo u susret koliko i gde možemo. Da nas ne bi sankcionisali. Znači, kad radiš u sistemu, moraš da radiš kako sistem kaže. Bez obzira da li ti se to sviđa ili ne. Sada dolazi deo koji je za nas bitan. Pazite sad ovo, vrlo pažljivo slušajte. Što se tiče ljudi koji su skroz normalni, njih dovedu ukoliko ih porodica ili žena ili komšija prijavi. Dakle, ako te žena prijavi za nasilje ili komšija za neko ponašanje, bez ikakvih pitanja ga dovode kod nas, gde ima 3 opcije, što bi ti rekao. Prva opcija, da pristane da uđe i da ostane kod nas bez sile. Druga opcija je da ne prihvati da ostane na lečenju, po znacima navoda lečenju. Tada će svejedno biti primljen na lečenje, ali prisilno. Znači, pokrenut će se sudski proces za njega i onda će ga sud držati, što ti kažeš sudski procesi mesecima, a mi ćemo ga vezati i uvesti ga na odelenje, dobit će lekove. A može i sam da potpiše da pristaje na lečenje, što je nažalost i bolja opcija, jer će tad brže izaći, jer neće sud odlučivati nego doktori. Što znači, ne dao ti Bog da završiš tamo, na psihijatriji. Ako te dovode kod nas, hteo ne hteo, isto ti se hvata. Znači, ako te dovode na psihijatriju, ne baš se budiš. Kada doktori procenjuju da li si lud ili ne, oni slušaju šta se desilo i ti opisuješ svoje iskustvo tvojim rečima. Sedi jedan doktor i jedan tehničar, medicinski tehničar, i jedan što zapisuje na računaru sve što kažeš. I doktori uopšte ne slušaju šta pričaš, samo čekaju da te uhvate za nešto pogrešno da kažeš i čim kažeš nešto što bi davalo osnov da te zadrže, odmah upišu u računar i ugasio si onda. Eto nekog iskustva Miroljube, znači luda kuća. Ludaci su me napadali jer su hteli da idu kući, time bi se zeznuli još više, jer bi onda bili agresivni i procenilo bi se da nisu stabilni i tek onda bi im produžili lečenje. Dakle, dragi prijatelji, ako nećete da budete satanista, ako nećete da budete dijabolik, ako hoćete da mislite svojom glavom, možda vam se desi da vas satanisti lažno optuže. Mogu da vas optuže za razne stvari. Mogu da vas optuže da ste teroriste, da ćete da rušite holandske brane. Mogu da vas optuže da ste odgovorni za smrt nekog čoveka koga nikad niste videli. Mogu da vas optuže za genocid. Znači, oni koji su izvršili 2 genocida u jednom veku nad jednim narodom, mogu da optuže taj narod nad kojim su izvršili genocid, da je on genocidan, bez ikakvih dokaza. I pukla vam je pogibla. Znači, ako hoćete da budete zdravi, normalni, da ne budete satanista, mogu satanisti da pošalju nekog uličara, da mu daju 5 € za cigare, da vas lažno optuži,
da oni naprave kampanju, da vas strpaju na psihijatriju i tamo ste ga ugasili. I mogu da vas drže koliko god oni hoće. Tako da, to je nešto što sam ja znao da se radi na zapadu, mislio sam da kod nas još nije došlo do toga, ali evo kao što vidite, i kod nas to polako dolazi. Tako ne znam šta da vam kažem, bez da idete u hajduke, tako da gledate kako da spašavate živu glavu. Tako da, nemam drugo ništa da vam kažem. Eto, stvari se komplikuju kao što je očekivano. Postoje suptilne metode borbe protiv neprijatelja, satanisti ih primenjuju, tako da molite se Bogu, čitajte Bibliju, gledajte kako da sačuvate živu glavu, sebe i svoje porodice. Toliko od mene za ovaj put. Pozdrav.